i prosim ljudi danas kao što vidite igramo Brawl Stars i naravno ovo nije onaj akaunt na kom sam već igrao, nego je tu akaunt moj, onaj jedini moj. Kako se ne pomiramo, a damage je dobio. Ajde El Primo, pomeraj se. Da, znači napokon da dobio nekog klika. Ja sam danas... Dobro je pa sam imao... Dobro je, nije mudo. Dobro, nije me ubila. O, Rozandalija! Rozandalija! O! Čurce. Uj, dobro. Znači oni tamo rokaju. Mi ćemo da gledamo sa strane. Samo gledaj. Sine, ali me rokla! Ali me rokla! Ajde, El Primo bre, pokreći se! I okreći, gotovo. Pojegu! A mogli smo da budemo... Mogli smo da budemo prvi, ali ne, Mortis je... Ne, Mortis. Pokreći se, sveća. E, tako. Bre, ne deliš se. Da. Znači... Napokon da i ja dobio nekog dobro. Of the night! Fight! Fight. Mama! Kako ti je prečuti? Da, ne dira mlađi vrat, to... To je najnormalnije kad mi da mlađi vrat, nervirao se. Deril! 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 Neće da dođe. Zna da je rekao sve koji neće da pomese. A gdje dolazi ovamo? Evo ga napuku da smo ga ubili, da smo ga... I da, otvorit ću samo ovu kutiju i ovdje završim epizod. Da, to je bilo to od ove epizode. Ako ste želi, bacite like, subscribe-ite se i ćao!